U gradu ljubavi lako se zavoli, to su mi rekli svi dok su me pratili. U drugoj kaj sene, kroz neko vreme, mislio sam da ću te preboljeti. U gradu ljubavi, kazna je biti sam, dok drugi ljube se, a meni ne da se. Jer srce prokleto, samo tebe traži, alo tebe povratna ne važi. Dao bi sve pariške kapije za onu staru ispred tvoje avlije. Ti samo javi, vratit ću se pješice odavde do tvoje ulice. Pakove i svetla velikog priza, taman da je svaka ovde kao Mona Liza. Ja sve to menjao bi za hiljade koraka, koji vode do tvoga cokaka.